Dobro večer, dragi gledaoci. Večeras, na vaše iznenađenje, a i na moje lično, toliko mi je drago što imam ovog gosta, večeras sa nama Brandon Branislav Radonjić. Brandon, Brenda, možete da ga zovete kako hoćete, ali pratite ga na televiziji, pa ima jedno 13-14 godina i u svakom realitiju je ostavio najveći mogući pečat, bez da je ulazio u neke lažne priče, da je bilo šta. On je momak sa likom i delom napravio nekog interesantnim, a doći ćemo i do toga koga je podigao, ko je preko njega postao popularan, zato što je on, kako za sebe kaže, purpurno, egzotično biće koje nije sa ove planete. I ja mogu da vam kažem da nije, zato što je stvarno kao ono, kad gledate neki film, ponovo likovi iz budućnosti, e pa, na primjer, to je on. Brandone, dobroveče. Taj rad, dobroveče, Dejane, dobroveče svim vašim gledalcima. Sada više nisam purpurno, egzotično biće, sada sam jahačica apokalipse. S obzira je došlo apokaliptično vreme. Pa jeste, Boga mi je došlo. Jesi ti onaj glavni konjanik, znaš, oni idu na konjima. Ali smo se skontali, tu smo negdje iz Marvelovih filmova, ove likovi. Jeste. Da. Evo, ja izlazim iz anonimnosti pravo kod tebe u emisiju. E pa, drago mi je zbog toga. I kad smo se čuli, kada sam vidio nekako tvoju glavu, bilo mi je drago, pratim tebe stvarno prvi put kad si ušao u reality i kroz svaki reality, sretali smo se po drugim realitima. Uvijek mi je bilo žao što nisam sa tobom žive u tom prostoru. Isto tako. Jebi tako to. Da, apsolutno. Kao, nikad se nismo sreli, sreli smo se jednom u nekom tamo reality, u prolazu samo, ti si bio u kamera ringu i to je to. I baš mi je drago, eto, da smo stupili u kontakt i da sada sedimo ovdje i pijemo kafu, drugu po redu. Da, drugu po redu. Vidi, ti imaš svašta toga da ispričaš, ja to znam, i kada smo pripremali ovu emisiju i svašta nešto interesantno imaš da kažeš, sa dosta likova iz reality što su sada popularne, ti si sa svima njima negdje živeo i biti sao. Ali negdje, u suštini, volim da prikažem negdje, kad mi neko dođe kao gost, volim da ga prikažem ko je, šta je, kakav je, odakle, kako si došao uopšte do svega toga. Tako da, gde si rođen ti? Koju si školu završio? Ja sam rođen u Zrenjaninu, odrastao sam u Čenti do svoje 15. godine, živao na Dorćolu i od 2016. živim u svom stanu na Novom Beogradu. Uživam u prirodi. Preko puta mene je reka, parkovi, preko puta reke Ratno ostrvo, udišem svež vazduh i vozim bicikl, trotinet i živim neki svoj život, evo, sa 38 godina već. Imaš 38 godina? Da. I kao da imaš 28? Pa kažu mi, mislim. Ne krijem godine, ali staranje usporavam. Samim time sam u Londonu i specijalizirao anti-aging i body detox, a završio ovdje sportsku akademiju u Beogradu na Olimpu. I nikad se nisam nešto previše time bavio, osim što sam radio u Americi za neke britanske kompanije, to jest jednu britansku kompaniju. Više sam uvek to znanje koje sam učio, obrazovao se za to i edukovao, primenjivao na sebi. Tako da, eto, trudim se da živim neki zdrav život u ovom apokaliptičnom vremenu. Pa ti uspeva to? Pa uspeva mi, osjećam se fenomenalno, nikad nisam bolestan. Nekako živim slobodan život, jednostavan i mnogo slobodan život. Znači, apsolutno sam sam svoj gospodar vremena. A koju si školu završio? Ti si, pazi, kakav si bio u mladosti? Ti si sad interesantan, skroz si drugačiji od drugih, jedinstven si. Jesi bio takav kad si bio mlađi? Pa bio sam ekscentričan i imao sam taj neki faktor X, putovao sam dosta svetom. Bio sam 6 puta u Americi, 6 puta u Izraelu, zapadna Evropa, bio sam i ne znam ni ja gde nisam sve bio. Dosta sam putovao i nekako avanturistički sam bio nastrojen. Pa su onda došli ti reality na red i tu sam pokazao taj neki svoj faktor X i svoje mogućnosti snalaženja i manipulacije ljudima u zatvorenom prostoru, što su neki kao psiholozi dokazali u nekom projektu u kom sam bio. Tako da uvek mi je interesantno, uvek mi je zabavno, turbulentno, prirodno. Znači, imam dosta kreativnosti i inspiracija, ideja, dosta filmova gledam. A kako te onda nije zainteresovalo da ostaneš da živiš negde preko? Toliko si putovao, obišao si dosta zemalja, a nisi nigde ostao da živiš ili nije te privuklo? Ja i dan danas putujem. Trebao sam da idem za Ameriku, na Floridu. Imao sam poslovnu ponudu da se bavim u svojoj struci
u anti-aging kompaniji, ali sam tu ponudu dugo prolongirao sam je i na kraju sam je odbio. Što to? Uvek sam putovao i uvek sam se vraćao. Uvek me nešto vezivalo za Beograd. Ne znam, ovde sam potpuno slobodan, osjećam se jako dobro. Slobodniji si u Beogradu nego u inostranstvu. Da, s tim što u Beogradu znam gde se eksponiram, kako se eksponiram i trudim se da budem neprimetan, da ne upadam u oči, kako bi funkcionisao u nekom normalnom životu. Mislim, pitanje je šta je za mene normalan život, s obzirom da ja živim noću uglavnom. Ne idem na sunce, smatram da treba da ne idem na sunce, da ne bi ubrzavao starenje. A to sam, paži, ja pratim sve nešto po internetu, uvijek mi je izlazeno teorije zavere, čude neke stvari. I dosta sam ispratio toga koliko sunce usporava i kožu, i starenje, i da uopšte šteti, a onda ti sa druge strane vitamin D je kao potreban za ne znam šta. Potreban je u jako malim količinama, može se apsorbovati bukvalno preko šaka za 5 minuta i takođe, organizam ruši lučenje vitamina D, i to je spravljanje tog zaštitnog sloja koji je tamna boja, oštećuje imunitet. Organizam se trudi da izazove taj melanonin, kako se zove već, ne bojim se time, ali mi je baš dermatolog rekla i da pada ovaj imunitet. Ali bez obzira na to, ja ne volim sunce, jednostavno nisam osoba koja može sebi da dozvoli izlaganje jednostavno sunce. Da se čvariš? Ne, nikako. Evo, ja sam ovo leto sa svim zaštitnim faktorima pregurao i ponosan sam na sebe što volim svoju kožu i štitim se od sunca. Koji ti je najjači faktor koji koristiš? Ti je puno za bebe, znaš, on je max. Tako je, taj za decu. Ja ne znam sad zašto je ovo bitno uopšte. Ne, znaš kako, zato što znam da vodiš računa u izgledu i uvek kada uđeš u reality sa sobom imaš kozmetike više nego bilo ko. Ti znači bukvalno možeš... Kako znaš? Pa znam. Pazi, ja sam te neko ko te pratio skoro, znaš, ja sam ti imao fan grupe. I onda znam da ti uvijek nosiš kreme za ovo, kreme za ono, puno nekih stvari. I onda prosto, možda će se neko zainteresati da imam negu tela. Naprimjer, ja sam liku i nikad kremu nije namazano lice. I uvijek hoću... Vidi se. I uvijek, jel se primeti? Da, imaš bore ovdje. Ali top izgledaš, top ti stoji brada, moram to javno da ti kažem. A kako mi stoje bore? Pa, bore se ne vide na televiziji u tom slučaju, ali uživo, kada si došao kolima po mene, sam vidio da imaš bore. Iznenadio sam se. Znaš kako? Ali super, treniraš, brada ti odlično stoji, svaka čast. Znaš šta, ja sam neko ko se zagovara da uopšte neću da radim, pošto idem kod Milice, pozdrav za doktorku Milicu. Pozdrav za moju doktorku Milicu Đokić. E, i moja Milica Đokić. Kaže, ajde da ti ubrizga malo, ja neću, ne znam što, imam ovu genetsku i onda ajde. Šta će mi, nemam pojma. Nije valjda da sečeš delove emisije? Ne. Ide sve? Sve ide. Dobro. Što ćeš, izbacimo nešto? Ne želim ništa da se izbacuje. Niš sve, mi smo ono što se kaže, idemo u kobasici. Otkud ideje, pazi, proputovao si toliko zemalja, sve si video, svuda, živiš normalno, interesantan si, sve te zanima. Otkud ideje da uđeš prvi put u reality? Prvi reality je bio Veliki brat. Jeste, to je bio neki moj, da kažem, egzibicionizam. U to vreme imao sam 24 godine, došao sam iz Njujorka i bila je reklama na TV-u da se prijave ljudi na casting. Otišao sam, ostavio ogroman utisak na celu produkciju, režisere, producente, psihologe. Bio sam inspirisan životom u Njujorku, bio sam na Work and Travel in United States. I to je to. Tu sam triumfovao, posle je usledila kompletna reality industrija i mašinerija, pa sve do dan danas, eto, i nedavno sam bio na pregovorima za sam, ali nismo se dogovorili. Tako da, eto, sada imam još dodatno više vremena da se posvetim sebi i nekim svojim aktivnostima. I imam dosta slobodnog vremena, s obzirom da sam vlasnik nekoliko aplikacija na Play Store-u i eto, obezbedio sam sebe i što se tih nekih osnovnih životnih financija i sredstava tiče. Tako da eto, imam dosta vremena da budem aktivan u nekim stvarima i da živim život, da uživam u godišnjim dobima. Evo, sada je, na primjer, jesen i ja sam oduševljen prirodom. Oduševljen sam kišama i vozim bajs po kiši. Voziš po kiši?
Da, da, vozim bicikl po suvom vremenu, znači imam trkački bicikl i bicikl za kišu i trotinet takođe vozim, da. A za koje ti je trotinet vreme? Trotinet je i za ono kao... Za sve? Loš teren, a i za ove naše staze. Koliko se razlikuje reality prvi u kom si bio Veliki brat i, na primjer, sad, od uslova, od svađa, od vređenja, šta je dozvoljeno, šta nije, dok su se pomerili ti neki standardi? Pa nisam ja stručnjak da komentarišem sastav i produkciju realitija, ali meni je u kući Velikog brata bilo najzabavnije zato što sam bio nekako prepušten i svoj da se manipulišem sa situacijom, da se igram sa ljudima, to mi je bilo najzabavnije, a ostali reality su nekako postali tematika najviše od onoga što ljudi žele da vide u smislu veze, svađe i slično tome. Mislim da su reality doživeli neku hiper produkciju onoga što ljudi žele da vide. Pa to meni više onda kao scenario. Dosta se razlikuje ono vreme realitija i ovo sada. E pa to te pitam, zato što, na primjer, ja znam, pre kada sam ja pratio reality i kada sam prvi put učestvovao, promenilo se, danas je više reality kao scenario. Nemaš ti sad, ne dobiješ ti skriptu, ali otprilike znaš šta pije vodu, šta vole gledalci da gledaju, šta će da prođe, šta će biti kao pitanje, šta će biti kada te pitaju novinari, šta to izlazi interesantno po portalima i onda nekako ljudi ko to da koriste, znaš. Negde ti si najveći pečat i neko koga si onako ti medijski najviše prikazao je Orozović. Ka šta se tad dešavalo? Je li on bio tvoj eksperiment? On je bio moja zabava, ja sam se zezao sa njim. Meni su njegove reakcije bile jako zanimljive, a ispostavilo se da je to bilo i super gledano. Znači, baš sam bio dobronameran prema njemu, ali njegove reakcije su bile za mene prezabavne i prenenormalne i onda je to tako sve nastalo spontano. Ništa ciljno. Ali da, naravno, bio neki moj reality produkt. Znaš kako pisalo? Pisale su da si se zaljubio, da se on zaljubio, da ne može da pobegne. Si se zaljubio ti u njega? Ne. A on u tebe? Mislim da ne. Misliš da nije? Ne. A šta misliš, njemu prijao tad marketing? Da, prijao mu je marketing i namerno se tu ponašao kao neko pile, ono, otkud znam. Dobro, jeste, imao je neke... Iskoristio je taj marketing po izlasku. Da, dobro, da. Vidim da ga i dan danas pitaju u nekim intervjuima za mene. Da, pitaju, pa i komentari budu. Ali pazi, okej, interesantan je on. I on stvarno nekako, pojavi ti se u realitiju neka osoba s kojom ćeš kao da dopuniš ono da budeš ne 100%, ali ćeš da budeš kao neki lik koji će da ima tu neku medijsku sliku koja će da ga održava, da bude interesantan, da bude zabavan, da bude kliktabilan. Pa dobro, da, naravno da je logično da postoje ljudi koji su pasivni u realitiju i onda dođe jedna osoba kao što sam ja i jednostavno pipne ih i oni postanu viralni, oni postanu gledani, što je prirodno, zar ne? Da, ali to kod tebe se dešava stalno, ti si nekako iza sebe, ti odak kad si se prvi put pojavio u realitiju postao si interesantan i svaki put si nešto novo radio, da li budeš Brenda, da li budeš Brandon, da li uzmeš nekog da ga zezaš, da ga sprdaš, da provociraš i uvek se nekako istakneš ti kao ti, bez da si morao da radiš što drugi rade. Drugi su spremljeni na sve i svašta da bi opstali u to nekom medijskom prostoru. Ali ti si bio onako lagan lik skroz. Apsolutno, da, slažem se sa tobom. Šta znam da ti kažem na tu konstataciju? Znaš kako, ti si živao sa Mikom i Gibom. Ti njih znaš, jeste bili u Velikom bratu zajedno, niste? Kako komentarišeš njih sada? Pa, oni su promenili pol. Podrška, naravno. Ali, kao šokiran sam ostao na izboru za Miss, gledao sam da je, sad ne znam ko od njih dvoje, izašla u providnom kombinezonu i svima pokazala vaginu, mislim, ono, nisu baš svi morali da vide to, ali ono, kao, cool, neka, i treba. Podržavam. Pa ne, ali okej izgledaju kao, znaš ono, sad... Pristojno. Da, da mi je neko pokazao da ne znam... Pristojno, bolje nego onako. Dobro, da, sigurno. Da mi je neko pokazao sliku njih sada, ne bi ja neku razliku ni primetio, niti bi mogo da prokomentarišem bilo šta. Da, da, svaka im čast. E, se ti sa njima svađao, kakav si bio odnosima s njima? Ne, nismo mi komunicirali uopšte, ja sam sa Radom svađao.
Sa radom si se svađao? Da, nešto vezano za hranu. Jurila me po dvorištu. Klasika, reality. Ja sam bežao da me ona ne tuče, to je tako spontano ispalo i eto. A gde ti je Brenda? Šta Brenda radi sada? Brenda je na usavršavanju u Parizu. Stvarno? Da. Pa što u Parizu? Eto, pomenuo si science fiction filmove, pa zamisli kao nekom science fiction filmu da Brenda ono kao super artificial intelligent ono usavršava je, ono kreira je. Šta znam, kao Brenda, ona, Brenda Wonder treba Woman, da izgleda ali? Tako, eto, po nekim pariškim standardima, estetike i mode. Mislim, na stand-by-u je Brenda. Hoćeš aktivirati u skorije vreme? Kako su ljudi reagovali na to kada si prvi put pokazao? Ja uvek pronalazim inspiraciju u filmovima što se tiče Brende. Naprimer, Brenda nije nastala kao kopija žena, niti je Brenda ikad želela da postane žena, već po inspiraciji nekih glavnih aktera iz filmova, tipa Mila Jovović, svi znaju taj film Peti element, najstariji da, mogući, eto. Pa Atomic Blonde i tako dalje. Znači, Brenda je karakter ženskih likova iz nekih određenih filmova. Nikako nije kao svaka druga, treća, četvrta žena i to je to. Pa ima neki novi film koji te... Naravno, Lady Gaga, sad ovaj novi film Joker. To moram da pogledam što pre, baš istražujem dosta toga na internetu. Inspirisan sam tom šminkom i scenskom maskom, s obzirom da to baš kotivi. A pored Brende, ali imaš još neke alter ego koji neko Joker. Ne zna? Joker. Joker, naravno. Radim i na tom liku i karakteru. Vežbam već neke make-up, da kažem, izdanja. Pa to... Dobro, trudiš se. Kakav je Brandon privatno? Pa imam dosta vremena da budem kreativan. Naprimjer, pravim zavesu od školjki koja sam doneo iz Izraela 2007. godine. Kako ti sam praviš? Sam. Kako to? Pa uživam u tome. Slušam muziku i pravim zavesu od školjki. To praviš za sebe ili da prodaješ ili za biznes? Za sebe. Za moju spavaću sobu. Opoluje po Boga mi. Da. Znaš šta sam te da te pitam? Negde... A počeo sam i da slikam ulje na platnu. Pored toga što vozim bicikl, da. I što... Kad stigneš kad živiš noću? Kako tvoj dan? Znači, kad ti legneš? Kad se budiš? Kad legneš da spavaš? Pa, legnem u 6 sati ujutru. Kad počne da izlazi sunce, tada spuštam roletne i navlačim crne zavese. Ko ovaj Dracula. I pravim veštačku noć. Da, a s obzirom da je bilo leto kako je bilo, ja nisam hteo da se izlažem suncu i nije bilo ni zdravo, a ja imam te lične svoje momente što ne idem na sunce, tako sam proveo celo leto, a i bio sam u Amsterdamu, tako da to je to, bio sam na primjer u Amsterdamu gde nije bilo sunca uopšte, već naoblačno, tako da sam izbjegao sunce ovo leto. Na što sam treba da te pitam? Ti si doživeo jednu jako tešku situaciju u realitiju, koja je negde možda čak i gurnuta po strani skroz. Jeste. Ti si bio u i tebi je Gastoz, Nenad Marinković Gastoz, polomio nogu, je li tako? Doživeo sam trostruki prelom noge s njegove strane, Tebi je funkcionalnost oštećena 19%. 19% mi je umanjena životna aktivnost, funkcija, znači trajnog oštećenja imam. On je osuđen i dobio je 4 godine uslovno, 1,5 dana zatvora je dobio za to. I on je osuđen, presuđen da je kriv i treba da plati. A koliko je oštećen? Na što se on žalio, znači on se žalio, što treba da plati, što mi je upropastio nogu, znači, on se još žalio. A koliko, je li dobio novčanu kaznu pored zatvora? Naravno da. Kolika je ta kazna? Pa ne znam tačno, to moj advokat zna, ali sud je presudio da je kriv i dobio sam ga na sudu, treba da plati, ali on se žalio sada. Žalio se što treba da plati. Imam 19% trajnog oštećenja, znači umanjenih životnih aktivnosti, znači i dan danas me boli noga. Tako da mu univerzum vratio ovo što mu se desilo sa nogom i to je jako malo što mu se desilo sa nogom. Znači to je tek početak, znate, univerzum sve vraća. I to što je bio na Tajlandu u zatvoru nije bio slučajno. Ovde je izbegao zatvor u Srbiji. Iako ima mnogo problema sa zakonom, mnogo hapšenja ima,
imam dokumentovano sve iz policije, advokat mi je poslao zbog droge, narkotika i tako dalje. Ovde u Srbiji. I sam on promoviše određene nedozvoljene supstance. Mislim da je jako loš primer mladima kao neko ko se pojavljuje u medijima i ko je trenutno u realitiju. Smatram ga devalviranom ličnošću što se tiče mentalnog i duhovnog života, a samim time vidimo da je popustio i što se tiče fizičkog zdravlja i izgleda ćopavi, debeli, baš je ono nakaradan lik. I to je to, sve mu se vraća, znate, Bog ili univerzum sve vrati po zasluzi. Koliko je tebe to stopiralo posla u oporavku, u funkcionisanju, da bitišeš kroz sve? To se desilo u realitiju, ti sad morao da izađeš iz realitije, je li tako? Pa, znate kako, omelo me je mnogo, ali sam iskoristio svo svoje znanje da se oporavim. Pa, najviše me ometa kada treba da nosim štikle broj 10. Tada ne mogu baš dugo da izdržim. A šta te boli kost? Gde to? Kompletan zglob. Da. Znači, tebi je na tri mjesta puklo? Da. Oh, majko. Da. Jes, dobro uporavio. Jel ti poslao vam poruku posle toga? Tipo, izvini, nešto. Jel bilo nešto od toga? Ne, ali je molio mog advokata da je podmiti, da je plati da odustane od zastupanja mene. Stvarno? Da. Njegova devojka tadašnja je molila da on plati, da se nešto tu uradi po tom pitanju. Komu je bila devojka? Ne znam komu je bila devojka tada. Naida, jel? Verovatno. Naida, da. Na što on govorio neka, psovao me na televiziji, tadašnja televizija tog realitija ga je podržavala, izvela kao pobednika, pravili su čitav program protiv mene. On se hvalio kako lomi nogice, a sutra ga čeka CZ neka pesma, nemam pojma, i to tune, otkud znam. Tako da on za mene ostao zlikovac, ja ne opraštam to i nikad mu neću oprostiti što mi je slomio nogu. Jedina osoba koja Gastosu mogla da se suprotstavi sam bio ja i jednostavno on mene psihički nije mogao da izdrži. A što ti je to uradio? Pa, zato što je on iskompleksiran, on je jako isfrustriran čovek, on je degenerisan, degenerik. I njemu je smetala moja energija, moj faktor X, moja harizma i jednostavno ta neka moja bit pred kamerama u tom realitiju. On je mene mrzeo zato što nije mi mogao ništa i izvodio sam ga iz takta. Vidim sada ovde u realitiju mu se šlihtaju svi i mnogo je dosadan. Mislim da je potpuni podbačaj. Kako sad komentariš što, na primjer, što jedan takav lik koji je karakterisan u medijima na sve moguće načine i onako ocrnjen je maksimalno, opet dobije negdje da se prikazuje kao da je nekako interesantan, da je zabavan, da neko treba da se ugleda na njega? Pa nisam neko ko je kompetentan da komentariše to sa te strane, ali mogu da dam neko moje lično mišljenje, to da je čovjek potrošen i upropašten i da više nije ono što je nekada bio i smatram da daje vrlo loš signal i lošu energiju mladim ljudima zato što on javno priča o nedozvoljenim supstancama, bile one lake ili ne, ali ja smatram da je sve to teška droga i teški porodac i pritom je ušao u reality mrtav pijan i glumi nekog pijanog Engleza tamo u havajskim košuljama, a u stvari je jedan običan džilkoš iz Svilanca koji je stekao tu neku svoju publiku degenerika sličnih njemu, razumete? A gledaj, dešava se to da ti on polomio nogu. Pokušaj da podmiti tvog advokata, da se to sve zaustavi, da odustane od toga da te advokat zastupa. Je li dolazi on na suđenje kada su išli procesi? Jeste se sreli na sudu? Pojavio se jednom na suđenju gde ga je sudija izbacio sa suđenja jer je došao u kontuzovanom, alkoholisanom stanju sa neke tezge iz Beča. Došao je pijen na suđenje? Da. I bio je potpuno diskreditovan od strane sudija. Mislim, na što to liči? I to je bio prvi put da se on pojavio, posto ga nije više ili... Da, to je to. I tad je odmah bilo završeno ili... Pa znate kako on je izvršio teško krivično delo?
Ne znam kada je to završeno, ali presuđeno je, znači, da je kriv i treba da plati, ali se on usprotivio tome da je kriv. Dobro, da, i sada se žalio. Eto. A to je, znaš kako... Poslao sam ti korpus da, ja sam iščitao sve to, da, i ma ovaj... Ma da, video nekako, si. To sam htio da te pitam, bilo bi dobro kada bi to negde onako dok pričamo... Odneli su mi torbu sa vodom. Donećemo je posle. Da, požednao sam. Donećemo ti posle vodu. Dobro. Znaš kako, bilo bi dobro kada bi, na primjer, te negde izjavili neki deo od advokata, da se konsultuješ sa advokatom, da pošliješ da to negde bude sa strane, dok pričam ovo, da sa strane se vidi ovaj papir, dokaz ili potvrda da je osuđen. E, advokat mi je rekla da ne prikazujemo papire sa suda. Ne, okej, okay, to sam da ti kažem da pitaš da vidiš da li može. Ali tebi sam poslao ja da ti lično vidiš. Sve, da, ja pa sam... kaži šta misliš. Ne, pa ja sam video, mislim to je to. On je žalbu uručio samo da bi se produžilo to da budeš malo na... Da. Da malo bude na polju, tako da... Izvini, izvadi vodu, molim te, iz... Tako da što se... sad ćemo napraviti malu pauzu, Brandon nam je žedan. Da se ne istrši kolagen. I Brandon je sad popio vodu, purpurno egzotično biće, tačnije jahačica apokalipse nam je trenutno na 100%. Šta ti misliš, šta je Gastos radio na Tajlandu? On je osuđen za pao u zatvor, za pečurke, za ovo, šta ti misliš, kako on funkcionisao tamo? Ispričao je pečurke i marihuanu za ono što može da ispriča, ako zna čime se druga na Tajlandu. 100% je bio s nekom tražnom tamo, s obzirom da je onoliko isfrustriran lik. Misliš, šta je bilo u zatvoru? Pa... Tamo je zatvor. Mislim, otkud ja znam šta je bilo u zatvoru, ali mislim da je zaslužio taj zatvor i još mnogo gore da mu se desi od toga, zato što je zlikovac. Znači, zlikovac koji mi je krvnički slomio nogu i još se žali da neće da plati. A sud mu je presudio da je kriv. Znači, korpus delikt, 19% trajnog umanjenja mojih životnih funkcija i aktivnosti. Pa Gastos se jedan iskompleksiran lik. Šta bi mu rekao, na primjer, da se nađeš sa njim u reality ili u oči u oči? A na primjer... Đubre je jedno iskompleksirano svilanjačko, džilkoš običan, koji tu prodaje neki Hollywood, ono, ne znam ja kome on je interesantan. On je skroz propao, psihofizički, on je devalvirana ličnost. Potpuno pukla osoba. Znači, on ne zna gde udara, gledam ga u zrazi, ne zna gde udara. Neki kažu da je ovo njegov poslednji voz, da pokušao je i muzičku karijeru, uzeo je neki stan, pokušao je kroz reality sve, otišao je to na Tajland da proba malo... Ne uspjela muzička karijera. Da, kažu da mu je ovo poslednji voz, eto, da uhvati ovo pa da se izvuče iz svega. Pa jeste, ušao je, znači bolje mu je da bude u realityu nego kod kuće u četiri zida, nema verovatno care zašto da ga ujede, što se kaže. Čovek je sklon na porocima, to je evidentno, on sam priča o tome. I kako može tako čovek da bude ono, u nekim normalnim vodama, nekim normalnim tokovima? Pa naravno da će da uđe u reality, mislim, ali nije on ono što je nekad bio. I svi su željni Gastosa, tako da eto im Gastos sada. Gledat će ga ovi njegovi fanovi i to navijaće za njega. Imaće priliku da se neki razočaraju, znaš ono kao... Taj rad. Ali uglavnom bude, znaš ono kao, čekaj, ajde sad, hoćeš ući, na kraju kad te neko ti uđe posle ne znam koliko vremena, a uvidi ovog druža, još gori nekad kad je bio mlađi i nemam pojma, nije se promenio, nije sazreo, nije napredovao. Uglavnom, ljudi koji prate reality, prate mene, prate tebe, očekuju negde neko sazrevanje i da budeš interesantniji ili duhovitiji ili da si nešto promenio u svom životu, ne da si se pogoršao. On uopšte nije inovativan, on je stagnirao, čak vidim da ima usperenu gestikulaciju, ima jednostavno oronuje, mnogo je oronuo i dosadan je. Prodaje neke fore koje je prodavao pre mnogo godina, ali to više nije aktualno, mislim da je zastareo i da uopšte ovo vreme u kome trenutno živimo ne konzumira nešto njega. On će se jako brzo iskvariti i postaće jako nepodoban, mnogo će se isfrustrirati. Frustracije su njegova glavna mana. On je jako iskompleksiran i jako isfrustriran lik. Pa eto, meni je slomio nogu iz čista mira, nije mogao da me gleda očima. Da, koliko? Jer sam jedini se suprotstavljao tom njegovom smeću koje ima u glavi. A pazi, ovo, Matora i ona su nekako, ono, kroz sve reality bili najbolji prijatelji, viđali se, družili se, izlazci, ovo, ono. Kakav si ti sa Matorom?
Gotivi matoru, korektni smo. Jesi ispratio njene učešće u reality? Jesam. Kako ti se čini ona, Anita, Anđelo, ta nekako... Meni je to dosadna priča bila. Matura je meni baš zabavan lik. Ja gotivim, ali ima tu manu neku sa devojkama koje iskoriste. A ona kuda traži to? Pa otko zna, možda je previše bilo u realityju, pa je ono imala sužen izbor. Da, izgubila možda svest za šta treba, šta joj prija. Šta je devojka za nju ili nešto tako. Da. Ja je podržavam gotivim matorom, stvarno ono posebna, meni lično naporna u realityju, ali ja nju ni ne slušam kad priča. Ali pazi, ja tebe poznajem, mislim poznajem, pratio sam te kroz reality. Da. Sad da se nađete ovako trio, ti Gastos i Matora u realityju. I da Matora i Gastos budu dobri, a na primjer krene tema oko toga da ti Gastos polomio nogu, da treba da budu zatvoriti... Ja se ne bi bavio, izvini što te prekidam. Sreće Gastosova da ja nisam sada u realityju iz razloga što bi ja njega mentalno urnisao. Ali bi ti bilo krivo da neko nije na tvojoj strani u toj situaciji? Iskreno, ja sam se šokirao kad sam video Gastosa da ulazi u reality. I pomislio sam sreća njegova da ja nisam eto se dogovorio za ulazak iako sam hteo da uđem. I pomislio sam sreća tvoja pa ti ja nisam u realityju. Ja mu ne bi dao da spava, ne bi mu dao da funkcioniše, da živi. Ljudi bi videli zapravo na terenu koji je moj, meni poznat, zadruga, elita, kako već, da... Ko je on? Kako bi funkcionisao? Mentalno bi ga devalvirao. A da. Kad smo kod nekih likova... Sa zadovoljstvom, zato što mi je slomio nogu. I mene ta noga i dan danas boli i stalno se setim da mi je lik iz čista mira slomio krvnički nogu. A kad bi otišao u zatvor, jel bi ti bilo lakše? Ili bi Čuo ti bilo... sam, pošto se družim i sa nekim momcima iz policije, da ga je priveo kolega od tog mog drugara, policajca, pravio neke bahanalije u nekom alkoholisanom stanju i da se mnogo kurčio, da izvinite na izrazu, i da je dobio batine u policijskoj stanici zbog jako lošeg ponašanja. Stvarno. Šta je sa Johnny Baticom iz Interventne? Pa, ništa specijalno. Johnny, legenda. Johnny, ja mislim za Johnny ja slušaju svi od 2020. 2018. Ali nikoga nikad nije vidio. Jel ga vidio nekad neko? Nije? Nebitno o tome. A ne, živa, ne živa, zar ja sam uvek slušao i uvek je bilo, kad ustaneš da pozdravljaš Baticu. To je pre bilo, Dene. Pa dobro, jeste. To je baš prošlost. Ali interesantna prošlost. S kim si ostao dobar? Jesi ostao dobar sa Markom Miljkovićem, Lunom Đogani? Pa ostao sam dobar sa Marijanom Zonjić. Dobro. Ona je sjajna osoba, pozdrav za nju. Sa Markom sam ostao korektan i sa Višnjom. Baš sam je danas sreo, Višnja, eto. Šta znam, mi reality igrači se ne družimo privatno. Bar ja se ne družim, nisam tom privatno. Da, ja isto onako, kako ko, ima par ljudi s kojima sam dobar. A sa Markom Miljkovićem, jesi sa njim bio u Velikom bratu? Nisam, bio sam sa njim u Z2. Bili smo baš dobri drugari. Jeste bili dobri? Da. Jeste održali, se čujete, komunicirate? Pa ne čujemo se u zadnje vreme, ali smo ostali onako dobri i korektni. Pa to je lepo. On je u tom nekom porodičnom životu i to, tako da... Sa Majom Marinković, kakav si? Čujem se ponekad. Baš se mi uputio poruku neku kada je gostovala u emisiji za Uroša. Šta si napisao? Rekao sam je da mu kaže... Kako komentarišeš ti, kao Brandon, koji ima alter ego Brenda, kako komentarišeš Uroša Stanića? Onako, kao modni žiri neki, kako bi ga ocenio? Šta znam, ja sam ga isprozivao u toj emisiji, posle mi je bilo žao. A vidim da drugi ne znaju šta će sa njim, ne znaju kako da izađe u kraj. Pa ja smatram da on s tim ponašanjem koje ima mora da ima neku estetiku, da li scensku estetiku, da li neku prirodnu estetiku. I vidim da je počeo da radi na tome, s obzirom da on meni je onako baš ružan, feminiziran klinac i nekako njegovo ponašanje je bizarno i mislim da je baš zato interesantan. Ima herca da se suprotstavlja ljudima, ali mislim da je previše mlad i da ga niko nije istraumirao dovoljno da se malo stabilizuje. Ne ponaša se uopšte normalno. A što si poslao Maji poruku za Uroša? Pa poslao sam je poruku da ima čeljust kao vepar i da nikada neće biti... Ko, Maja ili Uroš? Ne, Uroš. I ona mu je to pročitala u emisiji. I da nikada neće biti top riba ni žensko jer je ružan. I on je počeo da skiči, da vrišti i tamo nešto. Ali kao mene on podržava, ovo ono. Rekao, otkud sam sad napisao, pa mi žao bilo.
ali dobro. Ali čeljusti kao vepar. Da. Celokupno ono facu kao vepar. Ali šta, dobro, pa šta, jeste se čuli posle toga ti i on? Jesi mu se izvinio uživo ili opet... Ma nema kome šta da se izvinjam, reality ljudi su tu da ih provociraš. A jeste, kad si već došao prikazio, pa dobro, da. Prikazao si mi se na televiziji, izvini, moje mišljenje o tebi je takvo i takvo. Kao što ja smatram da je svako, dok sam bio ekranizovan u realityju, svako imao pravo da me komentariše. Da li ti, da li bilo ko drugi, svako imao priliku i pravo da mi kaže i da sam i ovakav, i da sam sisica, i da nisam muško, i da sam papučar, i da sam zijad, i da sam promenio veru zbog... Svako imao pravo da mi kaže šta hoće. Mislim, generalno našao sam se na ono... na tapetu, pa izvolite gospodo, sam sam se tu prikazio, toko da ne znam ništa. Nekad se ljudi i vređaju kad im kažeš nešto ili kad ih prokomentarišeš. Kako komentarišeš, sad piše svuda po internetu, se Maja i Filip pomirili. Kakav ti je Filip car? Jako nepodoban. Korektni smo, ali ovako za druženje, nepodoban. Otkud znam. Jesi imao live s njim na TikToku? I nije mi jasno, jesam. I nije mi jasno ono Aleksandra, ono što je zatrudnela sa njim, rodila dete i pretpostavila je valjda da će onda je ostavi i da se švalera. Ne znam šta je njoj bilo da uopšte zatrudni sa njim i da bude sa njim. A isto se tako zapitao i zašto je Maja bila sa njim kad zna kakav ima temperament, kakvu narav ima. Mislim, on ima pravo da bude takav kakav jeste, ali... Smatram da je nepodoban za devojke, bar u tim realitijima. Ja ne znam kakav je on privatno. Prijatno. Prijatno, hvala. Pa ne znam, znaš kako, ispalo bi da ja komentarišem nešto loše. Mislim, svašta je pisalo, ono, kad su izašli napolje i šta se sve dešavalo i uopšte tim vezam i ostalo. I skoro sam pročitao da su se Maja i Filip pomirili, nešto u istu teretani su, ne znam gde, neka priča. Mm-hmm. Izgleda da se ljudi iz realitija non stop vrte u krug. Jesi primetio to? Da se kao non stop neke ličnosti da. Raskinu pa se pomiri u sljedećoj sezoni pa između ono dok je pauza opet se smuvaju. Da, to je neki sindrom. Vjerovatno u realitiju prorade neke emocije koje u realnom svetu ne prorade i onda se oni drže jedni drugih. Misliš da ne mogu nešto da? Nešto tako, da. To je neka hemija u mozgu posebna. Bukvalno, bravo, kad se ljudi povežu u realitiju, oni ostaju i zajedno, mire se, vrte se u krug. Manjak nekog privatnog života sa realnim ljudima i ja volim realne ljude. Mislim, koje ja odaberem, naravno. Sa kim se družiš ti ovako kao Brandon? Ili imaš prijatelje? S kim provodiš pa njeno? Imam. Ljudi koji mene okružuju u realnom svetu su ljudi iz realnog života. Realnog sveta. Određeni profili ljudi i to. Koliko to, ono, jel ti prija? Pa da me ne prija, ne bi bio. Ja sam kompletno u ilegali i ne družim se sa javnim ličnostima i izbegavam cao taj svet. Evo, moj dolazak u tvoju emisiju je kompletan izlazak iz moje ilegale, da ja nekome dam intervju, da budem nečiji gost. Družim se isključivo sa ljudima koji su u realnom svetu, određenih profila. Treba pričam koji profili? Ne moraš da pričaš, nego me zanima ovako kao, znaš, da li se družiš sa nekim, ti si specifična ličnost i u realityju zanima me neku privatnom, s obzirom, eto, da si u ilegali toliko dugo, znači da si morao da imaš negde neko ko ti baš toliko prija da bi mogao toliko da se pritajiš, znaš, ono, uglavnom ko je bio u realityju non stop se gura negde da je u medijima. Zašto su nesrećeni, isprazni? Da, to ljudi iz realitija koji se guraju u medije, a tačno se vidi u današnje vreme ko se gura u medije i kome je medijski život sve. Tačno se vidi ljudi koji se ekranizuju, koji su nesrećni u privatnom životu. Dosta pratim i naše televizije i svetske televizije, ali najviše gledam HBO i sve moguće kanale, imam i filmove i tako dalje. Kako su ti roditelji? Oni su dobro. Žive njihov život, ja živim moj život. Ja sam generalno baš samostalan. Nezavistan. Jesi skroz samostalan? Apsolutno. Ja znam da nešto si ti si prije pričao, da oni imaju i puno njiva, onaj lanac njiva, i da se bave poljoprivrednom i da tata baš radi puno i to. Tebe to baš ništa ne zanima?
Pa, po tvojoj proceni, osoba koja ne ide na sunce. Ali dobro, da me zanima da odem na njivu. Ali nov traktor, brate, i košta 700 i nešto hiljada evra, onaj John Deere, znaš? Ono, ma, neću ja pričam na tu temu. Ne, okej, okay, rekao, zanima me, ali ja volim prirodu. Porodični biznis. Eto, ja sam, na primer, odrastao, osnovu školu završio na selu, u Čenti, i odrastao sam u skladu sa prirodom i obožavam prirodu. Obožavam biljke, obožavam cveće. I to je još jedan od mojih hobija. Da. Obožavam prirodu. Pa u stanu ili gajiš neke biljke? Naravno. Jesu legalne, nelegalne? Nema ja veze sa nelegalnim stvarima. Volim cveće. Da, koje biljke. Cveće najviše voliš? Imam afričku juku. Juka se zove. To. I sad se trudim da nabavim neke palme. To jest jednu palmu. Manju. A s obzirom da si puno putovao, nikad nisi probao neke nedozvoljene supstance ili nešto da te povuče? Ili ideš na rave žurke ili izlaziš? Ne. Pa ja sam izlazio kad sam bio mlad. Po Tel Avivu sam se provodio po tehno žurkama sa 20 godina. Da ne pričam o Njujorku, Parizu, Londonu, sve u svoje vreme. Nedozvoljene supstance, apsolutno ne, čak ni alkohol, jedino kofein i cigarete. Zato što moj mozak ima svoje neke frekvence, kao da sam na nečemu, a u stvari nisam ni na čemu. I na taj način i štedim svoj organizam. Nedavno sam bio na nekom merenju biološke starosti. Star sam 28 godina, znači 10 godina manje. Gde to? Po tim nekim parametrima. Pa imam ja prijatelje, neke doktore koji se bave kvantnom medicinom i slično tome. Da li si nekad proveravao svoj IQ? Pa, nadprosečno sam inteligentan, testiran sam što se tiče neke kompanije, nekog projekta. Nadprosečno inteligentan, ali to nije za isticanje koliko mi je razvijena intuicija. Obično djelkoši kažu instinkt, ali životinje imaju instinkt, ljudi imaju intuiciju. Znači, meni je intuicija dosta razvijena, od malena se razvijala kako treba i tako da ja na osnovu toga skeniram ljude i funkcionišem kroz život oslonjen na intuiciju i sve više volim životinje. Tako da sam nedavno gledao da kupim Dobermana psa. Dve nedelje sam čitao o svim mogućim psima, njihovim kategorijama i nekako Doberman je idealan pas za mene. Tako da možda ću imati i psa. Imaš ti psa? Imam jednog... Pudlicu. Nije pudlica, imam nekog starog, neki, to je avlijaner, ono kući Ćale ga je našao pre, ja mislim, 100 godina ni mešavina terijera i nekog verovatno mađarskog pulina, ono što je trčao sa strane jadnik. Oni su super psi. Ali je jako dobar i nekog koji je jako inteligent, ali bi volio da imam nekog psa, ne znam kog. Naprimjer, kada skeniraš ličnosti, kada skeniraš nekog i vidiš nešto ti, ono, intuicija kaže, kad skeniraš mene, šta ti kaže intuicija? Pa tebe sam skenirao, vidio sam te na TikToku. I rekao sam, vidi ovaj ne, DM reci mi, koliko molim se te pronašao. Evo, slušajte sad ovo, molim vas. Ti u realitiju si mi bio ono, ni tamo ni vamo i pomalo si mi išao na živce. Što? Iskreno. Nisi bio svoj, ali si odjednom nekako ukečao sebe, podržavam te što si maslim, top ti stoji brada i sada si svoj na svome i poradio sam na fizičkom izgledu, svaka čast na tome i mislim da nikad više u životu nisi bio svoj nego sada. Da. Jeste, jeste, to je tačno tako. Pa da. Pazi, što si mi onda pljuvao? Malo to. Pa, tu si mi pao pod radar, sve u svrhu neke gledanosti, da li je tad bio TikTok ili YouTube, aktualno ne sećam se. Mislim, ništa nema, lično. Ne, okej, ja kapiram to. Znaš kako, na primjer, ja sećam kada je krenulo, meni sve se dešava u zadruzi kada sam bio u petoj sezoni i kada sam izlazio kod psihijatra, mislim, išao sam ono, prijavljivo sam se da pričam, nisam mogao da izdržim pritisak i on je meni rekao, ti imaš jedan problem sada koji ti se dešava, ti ne znaš ni ko si, ni šta si, ni gde si, ni ono... Da, još to video, meni ti išlo na živce da, po tebe. Da mi neko kaže da sam majmun, ja bi vjerojatno ono, kao majmun bananu i visio na traške. I nego ko posle realitija... Koliko sad imaš godina? 29. Super. Imao si dovoljno vremena da spoznaš sebe i neke da, stvari. Da, da. I nego ko... Što više odmaram od realitija, nego svi više dolažim sebi i upoznajem sebe. I to je ono, krenuo sam da treniram, pustio sam bradu, imam neki svoj stil, imam svoj neki fazon, neki rezon, razmišljanje, sve. I nego ko
dolazim na to da sam ja ja, koliko sam izgubio, sam kao mlad ušao u reality, ušao u neobranu grožđu, sam ušao mlad. I to me nekako sve pouklo, i fanovi, i kamere. Bio si dosta povodljiv, dobar materijal, ali povodljiv i potpao si pod ruke loših osoba. Jeste. Pa da. Jeste, i to me sažvakalo, ali hvala Bogu, dolazim se. Izvukao si se, da, sad. Na vreme. Negde onako, privodim emisiju i kraju. Zanima me, šta misliš o Ivanu Marinkoviću i Jeleni? Jesi ispratio tu situaciju? Pa jesam. Kako ti se to čini? Otkud znam, sad moj pogled na njih dvoje. Ali da li... dobro, bio si, bio si i sa Ivanom u realitiju. Da, mislim da Ivan zaslužio to. Da mu se šta desi. Šta tačno? Zato što Ivan đubre. Ivan je baš ono, ološ, ali ja ga, on to zna da ja mislim o njemu. I ja sam ga prihvatio kao ološa, provokatora, koji meni ne može ništa. I zaslužio da mu se to desi. Zato što sam peo na kičmu svima tamo u realitiju. Dobro, dakle, jeste, on je bio težak. A ova njegova devojka, nemam pojma, ona je bezlična pomalo, previše crna, previše napućena i nekako ne sviđa mi se. Kakav si sa Miljanom, Marijom? Korektni. Miljana je cool, izgleda kao Pepa Prase sa kovrđom kosom. Korektni kako su. Kako nalaziš to, ali ovo kaže, ima vilicu. Od vepra. Imaš čeljist kao vepar. Čeljist kao vepar, bravo. Da. Moram da zapamti to da nekom kažem kad mi neko nađe da me nervira. Da, mene je nervirala ta Uroševa faca, ta njegova pojava. To. Ali dobro. Da li planiraš neki reality? Da li možda planiraš reality kod nas? Mi počinjemo sa reality imanjem. Mi smo reality imanje odgodili zato što počinje puno reality formata sada i trenutno nije nam... da se takmičimo i da žurimo i da srljamo, tako da sve u svoje vreme i direktor kad odluči, to je najbolja odluka zato što je sve nekako odluke koje su se donosili ova televizija raste zato što imamo dobre odluke od dobrog direktora. Da li bi, na primjer, kada počne reality ušao kod nas? Zašto da ne? Ja sam uvijek za neka nova iskustva i neke nove projekte. Zašto da ne? Sve moguće. A šta misliš, bi se snašao tu? Pazi, to nije lagano. Danas možda moraš da mu uzeš kravu, a ne moraš. Ja sam generalno jako snalažljiva persona, izvan svih okvira koje prezentujem. Tako da sam jahačica apokalipse u 21. veku, s obzirom da je apokaliptično vreme. A šta smataš pod apokaliptično vreme? Ma jašem po apokaliptičnom vremenu, razumete, u smislu... Koji si ti? Pazi, a jesi izabrao? U filmskom. A jesi izabrao sebe primjer, koji Mad tačno? Max sam gledao nova dva dela i Furioza ova u jednom momentu kaže za nju da je ona jahačica apokalipse i meni se taj termin mnogo svidio i onda za sebe tako kažem sad. Šta misliš da bi se snašao skroz? Znači misliš da bi mogao sve da radiš? Jel bi radio na te neke poslove koje način, su? Na sebi svojstven način bi neke stvari radio i ponašao se u skladu sa okruženjem. I reagovao bih na ljude kako bi reagovao, tako da uvek volim da ulazim u nešto neistraženo i nešto novo, čak i, na primjer, u 38. godini, zato što sam psihofizički u dobrom stanju, tako da sam spreman na sve, apsolutno. Mislim da bi ti izgurao dobro. Stvarno? Zato što bi bilo interesantno tebe vidjeti u tim nekim situacijama, znaš. Mislim da bi ti više turirao sve te neke ljude koji bi se toliko, ono, zalagali bi se da se to sve napravi kako treba, a ti bi bio vjerojatno na lik koga mrzi i koji će samo da sedi sa strane i da ih sabotira kulturno. Ali to i treba. Pa nemam pojma. Ja sam kao Alisa u zemlji čuda kad banem u reality. To sve zavisi. Zavisi, da. Ti ono kad se upale kamere budeš skroz drugačiji. Jel ja sam drugačiji? Pa jesi. Nekako si otvoreniji, pristupačniji, lakše se s tobom komunicira. Kad se ugase kamere, zatvoreniji si dosta. Interesantno. Pa volim kamere, volim mikrofon i to, ali isto tako volim da imam etape života van kamera i mikrofona. Da, pa dobro, ja sam, na primjer, ono, kada se upali kamera, pričam sve i svašta, kada se ugasi kamera, pola stvari što sam pričao mi ne interesuje generalno. Na osnovu pitanja ili šta je danas tema, ja to pričam. Kad se završe, ne znam danas ni šta sam pričao kad dođem kući. Zaboravim. Čime se sada baviš? Šta radi Brandon? Kako funkcionišeš? Pa uživam. Uživam u lepom jesenjem vremenu, vozim bicikl, trotinet, slikam.
i bavim se tu nekim svojim hobijima, imam dosta vremena za rekreaciju, imam svoje neko društvo, privatan krug ljudi i to je ono što mogu da kažem za javnost i mnogo što šta još što ne pričam, ali ostavim ljudima da pogađaju. A ljubavni život? Kako? A ljubavni život? Sve u redu. Je li sve u redu? Sve okej, okay, da. Sigurno? Da, 100%. Kako bilo sad da uđeš u reality, ili bi ti falio neko s polja? Pa ne, ne, ja to sve postavi na svoje mjesto. Kada si ulazio pre u reality, jesi imao nekog napolju da te čeka? Ja sam u vezi već 3 godine. Da. 3 godine? Da. Pa Boga mi samo što ne bih o tome, nije za jedno. Ne, želim ja ni da spominješ niti bilo šta. Nego me zanima kako, na primjer, znam da si uvek ulazio, zanima da li si ulazio zauzet u reality. Da. I kako si uspio da održiš sve to? Pa zato što sam emotivno stabilan, u glavi postavljen kako treba. Ti, a osoba na takođe, koju? Takođe. Nekako se nađete? Životni spoj, da. Ali imaš neku poruku za gledalce? Dobro si patike, Balenciaga. Nije Dolce & Gabbana. I njega ćemo rad, da hapsimo. Da. Svido moje. E, dobre su. Dobre znači... su. Ja volim te sa većom petom, budem višnji malo. Inače, volio bi da mi se produže noge. Ne znam što, volio bi da sam 1,90 m. Nema potrebe, dobro izgledaš, skladan si. Ali pa, volio bi da sam 1,95 m, 1,97 m. I onda patika 3 cm 2. E se zezaš? Majke mi moje. Da ti se produže noge? Da. I to je totalna glupost. Ali si vidio na internetu da to ima? Naravno sam vidio i znam osobu koja je tu uradila. Haos. I? Ništa, ne mi to da radiš. Je li ima neke nuspojave? Apsolutno. Koje? 3 mjeseca, ja mislim da treba se leži u krevetu. Dobro, za visinu sve. Ne, to je totalna glupost, nemoj to da radiš, dovoljno si visok. Ne znam, ja sam 1,80 m, koliko si visok? Ja sam 1,87 m. 1,77 m. 1,77 m? Da. Pa dobar sam ja onda. Da, samo što to kamufliram sa... Ali ti si mi izgledaš mi visok baš dosta. Pa imam platforme. Imaš neku poruku za gledalce, da li ćemo te gledati u skorije vrijeme na malim ekranima? Pa, za malo da me gledate u biti, ali eto, nisam se dogovorio, nismo se dogovorili, ništa, pa za sad sve opcije ti, brat, su... Pa kako za se ti ne dogovorio? Ja bi tebe sad kući kod mene odvod, samo da te gledam da imam kameru. Pa, zovi me na video call. Morat ću, ali ne ozbiljno, znaš, ti si baš lik koji je rođen za reality. I toliko nekih nebitnih ljudi se pojavi negdje koji prosto nemaju svrhu. Ja kad ih vidim samo kad neko stoji, da li je to ispred one pušionice ili bilo gdje, prosto sam sebi kažem, pa je moguće da se neko seti u ove ličnosti, da zove, pa ja to ne bi zvao, evo, na slavu ne bi, da uzmem sad da slavim slavu, na slavu ne bi zvao tu osobu. Znaš šta, od dosta ljudi se očekuje, a od mnogo njih ne bude ništa. To ali ti je 90% kao ona žaba kada iskoči u onom crtanom filmu i neće da peva, a peva kad ne treba i igra. Znači, dosta ljudi su optička varka i budu selektovani u reality i ne daju apsolutno ništa i budu ono preplašeni, ono, bledi i nikakvi i nemaju faktor X. Trenutno gledam reality zato što volim, ali ne preterujem. Dosta ljudi nema nikakav faktor X. I vidim da se voditelji baš ono agresivno trude da izvuku sve moguće iz njih. Potencijal neki. Da, jer su dosta nescenični, bez ikakve ideje, inspiracije da se predstave i reprezentuju pred kamerama. Kamere su sjajna stvar, ali za ljude koji imaju faktor X. Da. Da, oni su se, baš su se pojavili, ono, toliko želju imaju da uđu u reality i na kraju uđeš i ćutiš. Kao došao sam. Da. Onda shvati u stvari koliko je to zatvoren mislim, prostor. Mislim, ja trenutno gledam reality isključivo sa neke, ono, psihološke. Analiziram ih. I koja ti analiza za sada? Šta si analizirao, neki zaključak, početak? Prekompleksno da bih sada pričao, pošto smo pred krajem emisije. Ali baš ih ono analiziram psihološki, provaljujem ko šta radi, ko šta, od koga se šta očekuje, ko će biti miljenik produkcije. Ne pričam o produkciji, to nego ovako njih gledam. Ne, to kao... ja ovako kažem, to ono da, da. I to je to, mislim, dosta ljudi je u samom startu podbacilo.
I šokirao sam se kad sam video ovog zlikovca koji mi je slomio nogu i još više sam se šokirao što mu se svi šlihtaju i niko neće i ne sme da mu se suprotstavi. Vidim da ga čak i lepi Mića tapše po ramenu, što mi iznenadilo. I mislim da bi mu jedini ono pravi neprijatelj bio tamo ja, iz razloga što istinski ga mrzim zbog toga što mi je slomio nogu. Ja to ne opraštam, ne znam kako drugi ljudi, ali moja noga bila zdrava, on mi je upropastio 19% trajnog oštećenja. Pa da, to je trajno oštećenje koje će trajno da te boli i trajno ćeš se sećati svega toga. I ne mogu da nosim štikle od 10 cm duže od sat vremena. A šta je desetka? To je kao... Ovako. A to je ono na peti? Da. 10 cm, pa koliko onda imaš i... Pa nemam pojma, ali to je ja za reality. Aha. Pa dobro, sad nisi ušao u reality, tako da sad si laga, ne moraš... Ali moram da vežbam i kod kuće. Pa postoji neka mogućnost, neki šrafovi, nešto da ti se ugradi u to da te ne boli? Ne, bre, Dene, nije to toliko dramatično. Mislim, ono, senzitivno mi je, ceo zglob mi je senzitivan. Kakvi šrafovi? Pa što znam, možda da su burgije. Ja znam da imaju sad šrafovi neki, ako god sretnem, neko je imao povredu, kaže ovdje imam šraf, ovdje imam šraf, ovdje su mi vrnuli. Brate, mili, pa vi ko onaj Iron Man. Baš šteta da tebe nisam sreo u realityju. Što? Pa ja bih se družio s tobom. Ne, mi bi baš bili dobri drugovi. I mislim da bi izvrnuli čitav reality naopako. Da, ti si isto važio za nekog mozga operacije. Jeste. Mene su zvali Zodijak. Zodijak. Zodijak, iako je Zodijak, nije slavni lik koji je prikazan. Zvali su me Zodijak zbog svega što sam radio i nikad nisu mogli da provale ni Zodijaka, ni dan danas nisu našli. Mene su imali, videli su šta radim. Imaš razvijenu logističku inteligenciju, a imam socijalnu i emotivnu inteligenciju. Pa mi bi ih razneli tamo. Da. Tako da se mi tu dopunjujemo. Da. Kompatibilni smo. Dobar pakt bi bili. Ali dobro, vidjet ćemo o tom potom. Sedimo za tu emisiju. Da, imamo, ako ne, imat ćemo još emisija. Kad mi bude novi studio, isto ću te zvati, volio bi da te vidim. Ako ne, ako bi došao kod nas u reality, možda se i tu vidimo. Tako da i tu možemo da napravimo jako dobre stvari. Zašto ne, sve je moguće. E, hvala ti što si došao i što si izašao iz ilegale. Hvala ti na pozivu. Ne znam, imaš nešto za kraj da kažeš? Ništa, ljudi, živite svoj život, kratko se živi, nemojte zbog drugih sebe da suzdržavate, niti branite neke stvari, već radite ono što vas čini srećnim, činite srećnim druge ljude, ali pre svega budite svoji, budite ono što jeste i to je to. I to, to. Život je lep. Jeste, jako je bitno da vodite račun o svojoj koži, vidite kako je Brandon negovan, skin care je jako bitan, iako ja to ne radim, možete da vidite po mojim borama, ja sam kao mops, ali nekako ja se zagovaram trenutno za to. Pa ajde, ako ti devojka to nije korigovala, ja ću da ti pomognem vezano za neke kreme, serume i tome slično. Pa prebacio bi se iskreno ti kažem na neke kreme, mogu bi malo da vodim račun o koži. Znaš šta, da. Ne bi volio da... Ok, kao bore su mi ok, ne bih volio da mi se koža osuši skroz, ono, da budem kao, nemam pojma, neki osušeni patlidžan. Rešit ćemo to. E, dogo, Brandon, ja ćemo da rešimo. Vi znate da je, što se tiče zdravlja, najzdravija je voda, a mi imamo divnu vodu, tako da je jako bitno da pijete divnu vodu. Voda se sastoji, tačnije, telo se sastoji od 80% vode. Morate da pijete, morate da se hidrirate da bi to sve bilo kako treba, a u sve ostalo što vas bude zanimalo, ako vas zanima kako da izgledate kao Brandon, morate mu pisati i pitati ga stvarno. Ja kada sam pogledao snimke... Nije lako doći do mene uopšte. Pa dobro, realno nemate nigde. Nigde. Ali bukvalno, ne možete ga pitati šta da vam kažem. Pratite emisiju, možda ćete nešto saznati. Ja vas ljubim, pozdravim, laku noć, a vi lajkujte ovu emisiju. I komentarišite. I komentarišite. I komentarišite kako bi trebao Gastos da se ponaša s obzirom da je osuđen na 4 godine, godinu dana uslovne robije, zato što je Brandonu polomio nogu na nepravedan način, a za to još nije dobio kaznu da se žalio. Ja vas ljubim i laku noć. Tako.